Gospodine gradonačelniče, malo je situacija posebna. Na ovakav način ćemo sada početi pressing 2, kako smo ga nazvali, s obzirom da, evo, krivica je naša, juče smo imali jedan propust, jedna kamera je isurila, tako da početak razgovora o mini hidroelektranama nam nedostaje. A u tom početku razgovora ste u stvari napravili genezu svega onoga što je Srbija do sada uradila, odnosno koliko je značajno okrenuti se obnovljivim izvorima energije. Ja ću morati, jer to liči na mene, da kažem da smo mi u najavi rekli da je značajno da se zna ko je odgovoran za sve to i da neki koriste ove ljude koji vole Staru planinu, volimo i vi i ja kao i svi Piroćanci, da to politizuje. Međutim, posle svega što se u poslednje vreme izlazi, Insider, mi smo stupili u kontakt sa njima i sarađivat ćemo. Insider, sve što je objavio do sada, objavio je da je do države, a nikako do lokalne samouprave. Ja ću vas zamoliti da tu genezu kažete ponovo, uz izvinjenje našim posetiocima portala što ovaj deo radimo u vašem kabinetu. Pa da se vratimo malo par godina unazad. Srbija je prihvatila obavezu Evropske unije da iz obnovljivih izvora energije ima proizvodnju struje u najmanje 20%, jer mi trenutno najviše struje dobijamo iz uglja. Obnovljivi izvori energije ne znači samo voda, tu je i vetar, tu je i solarna energija, tu je i biogas. Tu su dakle svi oni biomasa, tu su dakle svi oni energenti koji se obnavljaju od strane prirode. Trenutno, kažem, od 10 kilovata koja Srbija dobija, 7 kilovata iz uglja. Ajde da vidimo šta radi ugalj. Ugalj, da bi ga proizveli, morate da raselite ljude ako tamo žive. Dok proizvodite ugalj i kopate rudnike, zagađujete i podzemne vode i reke. Kada se ugalj sagoreva, zagađuje se vazduh, emituje se ugljen dioksid i direktno utičete na klimatske promene, na zagrevanje, na promenu klime. A kada završite proizvodnju struje iz uglja, imate ogromne količine pepela sa kojima ne znate šta ćete. I sad neko želi da i dalje imamo proizvodnju struje od 10 kW 7 iz uglja, a ne iz malih hidrocentrala ili hidrocentrala, mislim da je to suludo. U tom smislu država je uvela podsticajne mere za one koji žele da investiraju u obnovljive izvore energije. Pa postoje podsticajne mere za proizvodnju električne energije iz vode, od vetra i od sunca. I ako se sećate, Zorana Mihajlović, dok je bila ministar energetike, ona je objavila javni poziv za sve koji žele da grade male hidrocentrale, da se jave državi na javni poziv. A lokalne samouprave i sve državne institucije je pozvala da budu maksimalno kooperativne i da pomognu investitorima da dođu do dozvola i da izgrade elektrane da bi učešće proizvodnje struje od malih hidrocentrala poraslo. E sad, kad pričamo o Staroj planini, ja nemam ništa protiv da se tamo ne grade elektrane. Ali ako ih je neko predvideo, a predviđeni su prostornim planom, ako je neko taj prostorni plan ocenio sa aspekta zaštite životne sredine, i ako vodoprivreda i Zavod za zaštitu prirode kažu da mogu, onda verovatno je ispravno mišljenje da mogu. One institucije koje su zadužene da kažu ne, ne treba da se grade hidrocentrale, su pre svega vodoprivreda i Zavod za zaštitu prirode. To su dve ključne institucije. A još nešto želim da kažem, da ti koji žele da zloupotrebe narod ili da zloupotrebe taj neki tu neku akciju protiv malih hidrocentrala, nisu se bunili kad se usvajao prostorni plan, kada su te male hidrocentrale bile predviđene. Nisu se bunili ni u javnosti, ni na Facebooku, nisu se bunili ni u Skupštini, nego su podigli ruku. Da, su glasali za, da. Glasali su za. Ali bez obzira na sve to, dakle, nisam ja onaj ko brani investitore. Ja samo branim proces donošenja zakona i kada je nešto u zakonu, da vi možete na osnovu tog zakona da delujete i radite. Ali kažem, bez obzira na to, to su male potencijalne lokacije. Onaj ko treba da ih verifikuje i da kaže da, može tu da se gradi, da, može pod određenim uslovima ili ne, ne može, su vodoprivreda, elektroprivreda, jer i elektroprivreda daje uslove za priključak na
elektroenergetsku mrežu, vodoprivreda daje uslove kako se koristi voda i Zavod za zaštitu prirode koji kaže kako se štiti životna sredina. Ako neko od ovih tri institucija kaže ne, mala elektrana neće da se gradi. I kraj priče. Ako je ministar za zaštitu životne sredine na stanovištu da hidrocentrale ne treba da se grade u zaštićenim prirodnim područjima kakva je Stara planina, podržat ćemo ga da promeni zakon i da zakonskim rešenjem zabrane izgradnju. Trenutno zakon dozvoljava, lokalna samouprava nema instrumente da zabrani, a neko nas optužuje da smo kao mi krivi za izgradnju. Znači, to je suludo, to je jedno dezavuisanje naroda, skretanje pažnje na drugu stranu. Ja isto tako mogu da kažem tim ljudima da ako nisu za male hidrocentrale, da su za nuklearne elektrane. Jesam li možda pogrešio ili sam ih optužio? Ne, nisam, ali oni nekad dokažu da nisu za nuklearne elektrane ili da su možda za termoenergetski lobi. Malo govorim možda i teže reči, ali hoću da kažem da bez razloga bacio drvlje i kamenje na lokalnu samoupravu Pirot, Knjaževac i na drugim mestima gde su zaštićena prirodna područja. 1987. godine, pre 30 godina, je Energoprojekt napravio katastar malih hidrocentrala na teritoriji Srbije. Pre 30 godina. I država se puno puta pitala zašto se hidrocentrale ne grade ili zašto neko nije za i protiv tada bio. Mi smo 2006. godine napravili mali tim koji je sagledavao potencijalne lokacije i potencijale Stare planine. I tad se niko nije bunio. Nekoliko puta je to bilo i na sednici Skupštine i na našem sajtu. Čini mi se da i dan danas postoji taj katastar iz 2006. godine. Koji će se menjati uskoro? Nemam ništa protiv. Neka se menja. Neka država promeni i katastar. Njihov katastar državni. Neka država i zabrani na teritoriji zaštićenih prirodnih područja izgradnju. Nemam ništa protiv toga. Ali da bi neko dobio dozvolu, potrebno je mnogo papira. Ko daje uslove? Znači, potencijalne hidrocentrale, da bi se gradile, mora neko da da uslove za korišćenje vode. Kako će se koristiti voda, koliko će se koristiti voda? Te uslove daje Vodoprivredni centar Južne Morave iz Niša, odnosno Srbija voda. Uslove za zaštitu prirode daje Zavod za zaštitu prirode. I Zavod za zaštitu prirode je kompetentan da kaže ovde može da se gradi, uslovi su ti i ti, ili ovde ne može da se gradi. Znači, to su potencijalne hidrocentrale. Da se vratimo sad na konkretan ovaj predlog što se tiče Stare planine. Za neke hidrocentrale u prvoj zoni zaštite, i tako se zove prva zona zaštite, mislim da je zabranjena gradnja i da niko nije dobio uslove. U drugoj i trećoj zoni zaštite, za neke hidrocentrale Zavod za zaštitu prirode rekao može po tim i tim uslovima i mi ćemo apelovati na Zavod za zaštitu prirode da insistira na tim uslovima i da proverava te uslove. Neki kažu bit će ugroženo vodosnabdevanje. A jedan kažem, izvinite, ali onaj ko je dao uslove za korišćenje vode, taj treba da prati kako se ta voda koristi. Prvi prioritet jeste vodosnabdevanje. Čak i Zavojsko jezero, ako pročitate prostorni plan Stare planine, za Zavojsko jezero piše prvi prioritet je vodosnabdevanje. Tek drugi i treći prioriteti su turizam i proizvodnja struje. Tako da je za i buduću neku hidrocentralu koja bude sagrađena, ako ugrožava vodosnabdevanje, inspektor vodoprivredni može da ograniči njen rad, da zabrani njen rad privremeno ili trajno. To je rizik investitora. Neko ko kaže da će, ne znam, oteti reke, pa te reke neće ispariti voda. Ta voda postoji. Ali ne branim ja investitor. Ako Zavod za zaštitu prirode, ako ministarstvo kaže da je zabranjena gradnja, neka im zabrani gradnju. Ja samo branim postojeće zakonska rešenja i kažem ljudima ko to zakonska rešenja sprovodi. Podržat ću inicijativu ako postoji iz strane naroda, od strane ovih aktivista, od strane ministarstva, da se promeni zakon i zabrani elektrana u zaštićenim prirodnim područjima, izgradnja elektrana. Za sada oni ljudi rade po zakonu. Pročitao sam da će se obratiti UNESCO. Evo, ja ću vam pokazati dokument da smo se mi 2013. zalagali da se prirodna i Stara planina uopšte zaštiti od strane UNESCO. Evo, pogledajte, odluku koju sam ja potpisao 13.3.2013. o podršci kandidature područja parka prirode Stara planina
za sticanje statusa rezervata biosfere u okviru UNESCO programa čovek, u okviru UNESCO programa čovek i biosfera. Evo šta smo napisali. Opštinsko veće opštine Pirot podržava kandidaturu područja Parka prirode Stara planina za sticanje statusa rezervata biosfere u okviru UNESCO programa čovek i biosfera. Kada se donosio prostorni plan Stare planine, Institut za arhitekturu Srbije, IAUS, je izradio strategiju zaštite razvoja i uređenja područja parka prirode i turističke regije Stare planine. Pročitat ću vam samo jednu primetbu koju smo imali. Da. Ona kaže za neka alternativna rešenja. Mi smo rekli, ova alternativa je u skladu sa sugestijama opštine Pirot da prostorni plan ne sme da bude kočnica budućeg razvoja, već da uz određene smernice opredeli razvoj koji je u najmanjem sukobu sa životnom sredinom. To je naše opredeljenje bilo. Ja. I sad meni neko 2018. 19. priča da ja uništavam Staru planinu. Pa ovi dokumenti govore drugačije. Mi smo samo govorili i uvijek govorimo da treba dopustiti razvoj koji je održiv, koji ne ugrožava Staru planinu, ali nije konzervacija i napuštanje područja. Ja sam zvao Bojana... To je moje mišljenje. Dakle, nadležne institucije neka rade svoj posao za zaštitu životne sredine, Zavod za, ne znam, kako se već zove, Vodoprivredni centar Južne Morave iz Niša i tako dalje i tako dalje. Od 53 lokacije, koliko je određeno, sad mi pomognite, 40 i nešto su u parku prirode i tu gradska uprava nema ništa. Imamo mi nekoliko i koliko mi je Bojan Ivković rekao, samo jedna dozvola izdata i to kod sela Rudinje. I na području koje je izvan prostorno. Tako je, izvan, da. Ali gledajte, nama sad ljudi i to se ne radi još imputiraju da mi treba da zabranimo gradnju. Pa ne možemo mi kao Skupština grada Pirota nemate pravo da suspendujemo zakon koji je doneo parlament ili vlada uredbom o prostornom planu. Mi možemo samo da apelujemo na te institucije da rade svoj posao i da sagledaju da li su njihove dozvole ispravne ili nisu. I koliko sam ja čitao na tom sajtu koji ste vi pomenuli, tamo piše da li će Zavod za zaštitu prirode dozvoliti ili neće dozvoliti izgradnju hidroelektrane Plaštice. Ako pitate mene za lično mišljenje, ja mislim da hidrocentrala koja uništava donji tok reke i onu čuvenu klisuru Vladikine ploče, ne treba da bude izgrađena. Ali ako investitor po zakonu dobio sve, između ostalog i mišljenje Zavod za zaštitu prirode, mi to ne možemo ništa... Ali vi se ne pitate tu... Ne, pa ne možemo to da menjamo. Šta je, zašto je zakonodavac uzeo neka zaštićena prirodna područja od lokalnih samouprava? Zato što su mišljenja da će Republika i republičke institucije svojim kadrovskim potencijalima bolje da štite neka područja nego lokalne samouprave. Znači, kad kaže zaštićeno prirodno područje Stara planina, uzimamo ga iz nadležnosti lokalne samouprave, jer imamo institucije kao što je Zavod za zaštitu prirode, Zavod za zaštitu spomenika kulture, Vodopriroda, koji će se bolje brinuti o tom području nego lokalne samouprave. Ko je stara od Stare planine? Srbija, šume. I tako dalje, i tako dalje. E sad evo, Aleksandar Đorđević, koji prati ovo i koji je zagovornik da se ne grade. Dobro. Vam je postavio, ja ću to objaviti, a vi ćete odgovoriti. Prvo, zašto ignorišete ljude koji se bore protiv izgradnje mini hidroelektrana? Kako ignorišem ljude, ne razumijem. Ljudi se bore za svoje stavove i ja nemam pravo niti da ih ignorišem, niti da ih podržavam ako su oni za neka rešenja koje su mimo zakona. Ti su tražili prijem kod vas? Pa, jedan, ne znam da li je Aleksandar, mislim, Panić se zove, je bio kod mene. Ne, to je Saša Panić. Bio kod vas. Saša Panić je bio kod mene. Ovi konkretno nisu tražili prijem. Pa dobro, pa iste ekipa. Ne, ja mogu da razgovaram sa ljudima na jednom normalnom, kulturnom nivou, civilizovnom nivou, ali da ti ljudi znaju šta mi možemo, šta ne možemo. Idemo dalje. Zašto je lokalna samouprava u prostorni plan ugurala onolike lokacije? Pa evo zašto... Za izgradnju MH na Staroj planini, da li zna da je to smrtna presuda za planinu? E vidite, to je njegov lični stav, smrtna presuda, na osnovu čega on to kaže. I nije ugurala, znači prostorni plan je bio javni dokument. Niko se nije javio kada smo mi to predložili. Niko se nije javio kada je u prostorni plan Srbije predložena izgradnja malih hidrocentrala. Niko nije rekao da je to loše. Nijedna institucije ili pokret za očuvanje životne sredine, to nije rekao da je loše. Kad se usvajalo, nijedan od ovih odbornika koji sad pokušavaju da izvuku političku korist iz toga, nije glasao protiv. Sada se o tome priča.
Pri tome, evo ja sam, čini mi se vama rekao, ajde da to nađem ponovo, pogledajte šta je Agencija za prostorno planiranje Republike Srbije je radila strategiju zaštite, razvoja i uređenja područja parka prirode i turističke regije Stara planina, gde je u svom prostornom planu koji je usvojila vlada Srbije, usvojila lokacije za male hidrocentrale. I rekao sam šta smo mi odgovorili za jednu rečenicu koja slikava naš stav, da se opredeli razvoj koji je u najmanjem sukobu sa životnom sredinom. Da. Ako je agencija koja je radila strategiju za zaštitu životne sredine i Zavod za zaštitu životne sredine rekli da može neka elektrana da se radi, izvinite, ali ja sa mojim skromnim mišljenjem gostam da kažem da to nije okej. Neka ljudi koji se bave zaštitom životne sredine i koji su stručnjaci za to kažu može ili ne može. Na ovo sledeće pitanje ste već odgovorili. I još nešto ću odgovoriti. To što su u prostornom planu, to ne znači da je izdata dozvola. To znači da je otvorena mogućnost. Tako je. A vodoprivreda, ko zna koji put ponavljam, vodoprivreda i Zavod zaštitu prirode mogu da kažu ne, iako je to u prostornom planu, to ne može da se gradi. Dakle, gradska uprava ne. Treće pitanje, da li je zna da je time ugroženo vodosnabdevanje Pirota? Malo pre ste rekli. Sad sam odgovorio. Pitanje je da li je ugroženo, ali ako jeste, ali čak i ako jeste, i ako se utvrdi da jeste, vodoprivredni inspektor može trajno da obustavi rad izgrađenog objekta. Ono ne vi. Da, pa evo, neke elektrane se planiraju, neke su izgrađene i na Nišavi. Da. One su u prostoru kojim upravlja vodoprivreda. I investitori koji grade objekte su svesni da u određenom trenutku vodoprivreda može da kaže ruši objekte, ugrožavaju snabdevanje vodom, ugrožavaju bezbednost, ali to je njihov rizik. Tako je da je to i njihov rizik za te koji žele da rade potencijalne male hidrocentrale. E sad je ovo četvrto, malo onako. Pozivamo vas da 2. septembra dođete na Crveni trg i kažete ne za MHE. Ali kako da kažem ne razumem. Ja, imate pravo da kažete ne. Ali ja tu njihovu borbu ne razumem zato što oni ne znaju gde pucaju, gde je usmerena ta priča. Da. Ako je za izmenu zakona da se u zaštićenom prirodnom području ne gradi, ja sam za, neka se izmeni taj zakon. Ako je u svrhu da Zavod za zaštitu prirode ponovo ispita svoje izdate uslove, i za to sam za. Ali ne mogu da kažem deklarativno ne bilo čemu i deklarativno da bilo čemu. Dakle, sve može ili ne može u zavisnosti od uslova koji se izdaju. Razumim. Vi možda želite da gradite i da mi kažete da je to fenomenalna stvar na Crvenom trgu kućicu za pse. Ali ako je to zakonski dozvoljeno, ne znači da će biti izgrađeno ako neke druge institucije, ne znam, a ima ih, arhitektura, druge uslove kažu ne. Idemo na pitanja, ja vas molim po tri rečenice na svaku stopu, zelo da sam pravio neku selekciju, ima ih mnogo, nikad toliko. Milan Stanković, knjaza Miloša, poreklom Toplodolac, hidroelektrana Pirot je uradila deo puta prema Mrtvačkom mostu. Ima informaciju da most na Toplodolskoj reci treba da rade zajedno grad i hidroelektrana. Pa ima ispravnu informaciju, ja sam to pokrenuo kao inicijativu prema hidrocentrali Pirot, koja ima dokumentaciju, projektnu dokumentaciju za most na Toplodolskoj reci. I ovih dana iz hidrocentrale treba da dostave tu dokumentaciju i da obavimo razgovore o zajedničkom finansiranju. Ja mislim da ćemo naći načina kako da odvojimo novac i mi u budžetu i oni u svojim planovima rada hidrocentrale da taj most izgradimo sledeće godine, a tačno je, hidrocentrala je počela da asfaltira taj put, to je velika stvar, koliko ja znam, tamo 3,5-4 km od brane do mosta. Pomenuli ste jednom da ćete urediti mesta van sela, na primjer Koprivštički krst, krst u Beli, gde se narod okuplja za slave. Kada bi to moglo da bude? Evo, ja čekam njihovu inicijativu. Kad smo obilazili most, odnosno izgradnju saobraćajnice od Belskog mosta do Belskog krsta, ja sam pozvao ljude da se okupe i sa svojim nadležnim i predsednikom mesne zajednice i, ne znam, sveštenikom, se obrate nama, želimo da im pomognemo, da to bude njihova inicijativa, da mi damo finansijsku podršku za obnovu tih stvari. Matilda Samenović, hoće li u blizoj budućnosti biti sagrađen dom za bolesni star? Pa razmišlja se uveliko o tome, to je ogroman posao i mi smo dali novac Centru za socijalni rad da izradi strategiju razvoja domskih zajednica u Pirotu, da vidimo koliko ima potrebe za tim, koliko je potencijalnih korisnika, koliko to košta i tako dalje.
i dobio sam od njih neku ideju da se radi na razvoju malih domskih zajednica, a to u prevodu znači da umesto velikog centra koji bi koštao više miliona eura i čiji bi održavanje i funkcionisanje bilo skupo, da se kupe neke manje kućice i da se od njih stvori mali centar, znači možete da smestite korisnike u nezavisne kuće, a da imate centar koji će obsluživati te kuće, medicinsku sestru, čoveka za popravku sitnu i tako dalje. Željko Ivanović nam je, evo njegovog maila, kada će početi da se gradi nova slobodna zona na lokaciji strelišta? Čekaj, nema zemlju tamo, počekaj. Nova slobodna zona će početi da se, mi smo otkupili to od vojske, uradili projektnu dokumentaciju za vodovod i kanalizaciju i za internet saobraćajnice i za snabdevanje strujom. Znači, kad završimo projektnu dokumentaciju do kraja, onda ćemo početi da gradimo te internet saobraćajnice, da povežemo tu lokaciju sa kvalitetnom snabdevanjem vodom i, da, i za, za odvođenje kanalizacije, da omogućimo struju. Dakle, to bi trebalo sledeće godine da se radi. Jovica Mladenović, Nova Mala, kada će proraditi, da tako kažem, zgrada koju je finansirala vojska Sjedinjenih američkih država i kakav je kriterijum, ko odlučuje ko će sve biti u njoj? Pa zgrada je proradila. Dakle, tamo su smešteni organizacije za MNRL, gluvi, naglovi, slepi, slabovidi i omogućeno je nekim nevladinim organizacijama kao što je Fenix i ja mislim za još jedno, udruženje roditelja sa, sa decom sa autizmom da koriste taj prostor. Znači, zgrada je proradila, postoji... Je popunjena skroz ili nije? Pa, nisam je obilazio skoro, mislim da ima mesta za neke organizacije koje su iz te oblasti da takođe budu bar privremeno smešteni ili da koriste taj prostor. Marija Đorđević, penzioner, čestitke za sve ono što je urađeno, grad izgleda moderno. Podseća da su nekad stariji vodili ih gradić, sarlah, Uroševa atelje, staze, klupe i tako dalje. Da li posle gradića možete započnete uređenje sarlaha? Vidikovac, atelje, staze, svetiljke? Da, ja mislim da ćemo sigurno širiti uređenje grada od Kalea prema Sarlahu, dakle od tog parka koji prethodi tvrđavi, koji smo već uredili, pa Donji grad, Gornji grad i ići ćemo ka Sarlahu. Da ne čitam sve, Aleksandar Simonović, ulica Stanovi Solidarnosti u Bariju, pošaljujete nekog od vaših ljudi da pogleda, oni se žale na trotoare, na osvetljenje i tako dalje, Stanovi Solidarnosti su pored ulice Dragoljuba Milenkovića, tu ulicu smo skoro radili. Od parka pa tamo pravo. Ok, proverit ćemo, ali koliko ja znam, postoji plan za redovno odnošenje smeća koji se poštuje, ali proverit ćemo te sugestije. Dalibor Daki Tančić, kako da pitam Vasića, kad će da asfaltira? Ne asfaltirate vi. Svakako selo Berilovac od nekih 60 metara koji je ostao jedini na asfaltiran, bio je samo doprinos za taj sokak. Ne znam uopšte kad je bio samodoprinos. Često se ljudi pozivaju na neki samodoprinos koji je bilo iz 80. godina. To je davno prošlo vreme. Ali može, dakle, da podnese inicijativu pisanu direktno meni, pa ćemo mi videti koji je taj sokak, da li je u planu za asfaltiranje, da li postoje imovinski možda problemi da bi se to rešilo, da li treba tu da prođe voda, kanalizacija, dakle, puno je preduslova da bi nešto asfaltirali. Nekoliko puta sam rekao da smo odvojili novac da bi ljudima pokazali da imamo želju da asfaltiramo, a onda taj novac nismo upotrebili zbog njih jer nisu hteli da se odreknu imovinskih odnosa. Evo, čini mi se da ne grešim, je to na primjer Dobrodolska ulica tipično takva gde ljudi nisu hteli da se odreknu deo svog prostora. Inače je to ulica godinama da bi asfaltirali ili neke ulice četvrta ili ne znam koja u Novoj bolnici. Na primjer od nekih 7 sokaka koje smo hteli da radimo u Gnjilanu došli smo do samo 2 ili 3. Jer su nerešeni imovinski odnosi. Tako da... Zlatko Nišević, da me novo novo da ovako prezimimo u Pirotu. Kad će Vasić da asfaltira uličicu u Radin dolu ispred kuća gde su pravljene, koje su pravljene za izbjeglice, a uzete pare od UNHCR-a još davne 2004. godine? To su razne uzete pare od UNHCR-a. Pa, radili smo dva mala naselja ili nekoliko kuća u Radin dolu i nekoliko kuća u Poljskoj Žani. Da podsjetim, te ljude da su od nas dobili zemljište, dakle gradsko zemljište, i pola para priključke na infrastrukturu, vodovod, kanalizaciju, put gde je bio, ovde čujem da nije urađen, da su od UNHCR-a dobili drugu polovinu para da su oni izgradili kuće. Znači, dobili su kuće od nas. O kojim parama uzete para od UNHCR-a? Ako nisu asfaltirane te ulice, takođe mogu da podnesu inicijativu ka nama da to sagledamo.
dosta novca smo kroz saradnju sa Komisarijatom za izbjeglice izdvojili za kupovinu seoskih kuća i želimo da naše ljude koji su došli da žive u Pirotu, da se osjećaju kao Piroćanci. I oni su u radnom dolu dobrodošli. Ljudi u Poljskoj Žani su se integrisali u to, ali nemojte one priče uzete pare, a nisu potrošene. Kad smo mi u stvari taj novac njima dali i ako smo im dali, ljudi su došli ovde bez kuće, bez ičega, sada su stanovnici grada Pirota i hoću da čujem njihove probleme, ali nemate takve kvalifikacije. Zato postoje ovakvi razgovori da ljudi čuju. Jovica Mančić, naselje Đeramovo, stvarno problem. Naime, Železnice Srbije uređuju neke pružne prelaze, objavili su spisak. Naš u Đeramu gde ginu ljudi dalje se ne uređuje. Kako dozvoljavate da na prelazima gde ima rampe prema Knjaževcu saobraćaj se reguliše onako primitivno jer nema radnika? Evo, to je jedno od pitanja koje jesu životne, ali koji nisu u našoj ingerenciji. Kako dozvoljavam? Pa to je problem Železnice Srbije. I mi ćemo u razgovorima sa njima, očekujemo razgovore zbog elektrifikacije pruge Niš-Dimitrovgrad. Da li možda oni računaju da tako to reše? Pa ne znam šta računaju, ali mi ćemo da insistiramo da se svi pružni prelazi obezbede i tražit ćemo tehničko rešenje za taj pružni prelaz u Đermu, da jednostavno dole onaj podvožnjak bude napravljen tako da ga koriste ljudi i sa kamionima, dakle i sa teretnim saobraćajem, da se nekako proširi, a da se one gore eliminišu. Jedino tako možemo da pričamo, da svako radi svoj posao. A inače mi plaćamo doprinos za održavanje pružnih prelaza. Dakle, negde na godišnjem nivou, da ljudi znaju, izdvajamo oko 4 do 5 miliona dinara da se održavaju pružni prelaze. To znači da pristup do njih, asfalt, da samo prelazak preko njih, šine i gume i ove rampe budu funkcionalne. Ali to nije naše. I to mi ne možemo da radimo. Zato mi plaćamo Železnicama Srbije. Jovica je radio u Prvom maju, pitati, vi ste malo prepomenuli, da li će Italijan da zapošljava nove radnike da povećava proizvodnju? Koliko ja znam, jedini limit su kadrovi. Dakle, sad su uveliko radi i to bih želeo da obiđem i ja mislim da ćemo obići zajedno. Uveliko se radi rekonstrukcija te stare hale, kako mi kažemo, hale prema poletu, hale 2 i 3. Znači, obimna rekonstrukcija vode, struje, čak će menjati i mašine, podovi, zidovi i tu će sigurno doći do novog zapošljavanja. Razgovaramo sa Miroljom da obezbedi prostor za edukaciju ljudi, da obezbedi prostor, mašine i materijal, a da mi u saradnji sa nacionalnom službom platimo mentore i zaberemo ljude koji će prolaziti obuku i biti budući njihovi radnici. Juče sam čuo od čoveka koji je izabran za glavnog magacionera da će magacin u Pirotu biti centralni magacin njihov. Ja sticam okolnosti, mislim da znam i na kog mislite, na Lilića. Lilića, da. Da, on je prošao obuku u Sofiji kroz centralni magacin i ja sam razgovarao sa njim, pošto je čovek, predsednik mesne zajednice Tanasko Rajić, pa ga poznajem. I veoma me raduje da je impresioniran... Oduševljen. Da je oduševljen i impresioniran time kako radi Mirolja u Sofiji, time kako funkcioniše njihov magacin i on će rukovoditi magacinom u Pirotu, a to daje vrlo pozitivne signale da će fabrika u Pirotu da raste. Šta će biti, ovo je staro pitanje, šta će biti sa vikendašim u budim delu gde je regionalna deponija Muntina Padina na lokaciji rudinog dela? Evo, oni su insistirali da mi tamo zagađujemo životnu sredinu. Bilo je protesta. Bilo je protesta, bilo je manipulacije sa njima. Pravim neku malu paralelu sa ljudima koji protestuju protiv malih hidrocentrala. Neki advokati su ih nežnom zavlačili da mogu da stignu do Strasbura i tako dalje i tako dalje. Celokupna ispitivanja zaštite životne sredine, zbog toga radimo i ove piziometre za ispitivanje podzemnih voda, zagađenost vazduha i tako dalje, govore da tamo nema uticaja prekomernog o kojima oni pričaju. Oni su van zone zaštite i nisu uopšte ugroženi, njihova i želja je da mi to otkupimo. Mi čak i želimo, ali po nekim normalnim sumama, ne po sumama, oni misle da za vikendicu koja košta tamo 3000 eura, treba grad Pirot da da 200.000 eura. Ako misle da nisu u pravu, mogu da nas tuže. Ako žele da razgovaraju, mi smo otvoreni za razgovor. Sad ne znam što, a šta je sa azilom za pse? Azil za pse funkcioniše, radi, želimo da ga povećamo, mislim da psi tamo borave u pristojnim uslovima, ali da ponovo kažem nešto što
ljudi mislim da pogrešno razumiju. Azil za pse nije mesto gde psi treba da žive, ne znam, od rađenja do smrti. To je prihvatilište za pse. Znači, bolestan pas se prihvati, napušten pas se prihvati, steriliše se, vakciniše se, obeleži se i sa njim treba odlučiti šta dalje. Ili se vraća na ulicu, znači, da kažem, zdravstveno obezbeđen, ili se etonizira, odnosno ubija, da tako kažem, ako je opasan, da. I zato funkcioniše i zato služi azil za pse. A taj problem, da. Pasa lutalica je ozbiljan. Prisutan i ozbiljan i ne podcenjujemo. Željko Jovanović, kada će se asfaltirati ulica Sedma u naselju Nova bolnica? Sad sam odgovorio na to pitanje, znači ako su imovinsko-pravni odnosi rešeni, asfaltirat će se. Ja koliko opština. Se sećam, Sedma ulica je ona ulica koja ide od puta za Gnjilan Babušnica, levo ima jedan spust i tu vodimo godinama jedan pravi imovinski rat sa vlasnikom zemljišta koji ne daje da se prođe kroz njegovu ulicu. Ako se sećate, sud nam je nalagao izmeštanje vodovodnih i kanalizacionih cevi sa te ulice, što je bilo potpuno suludo, pa je direktor platio kaznu jer nije hteo da izmesti vodovod i kanalizaciju, a čovjek neće da proda to parče ulice. Dakle, mi ne možemo da asfaltiramo tamo gde nisu rešeni imovinski odnosi i gde vlasnici imovine ne mogu ili ne žele da ih reše sa nama. E sad, kada ste koncipirali i izgradili ovu zgradu, da to bude zatvorena pijaca, što u svim gradovima ima, narod je, pa na neki način, nije prihvatio to kao naviku. Evo sad čovjek pita kada će praviti pijaca u Starom Vašarištu. To je ta. Rekao je gde su Kinezi. Aha, pa da, mi smo na predlog komunalca napravili objekat zatvorene pijace koji nije... To je bila dobra ideja. Bila dobra ideja, našli smo namenu drugu, ali hoću da kažem i tom vašem slušalcu Željko, ta isti. I ljudima drugima da ćemo mi predložiti, već smo uputili, već sam ja juče prekriče uputio pismo Zavodu za zaštitu spomenika kulture iz Niša, da želimo da razgovaramo sa njima kako urediti na najbolji mogući način postojeću pijacu u starom u Tijabari, na postojećoj lokaciji. Želimo da tu pijacu učinimo nadkrivenom, da, sa svim, pitanje, sa svim uslovima koje nam Zavod za zaštitu spomenika kulture postavi, da sklonimo konačno one tezge gde svaka tezga ima da. Svoj mali krov i tako dalje, i da tu pijacu još bolje uredimo. Ona plastika između, ružno izgleda. I mislim da je navika ljudi velika stvari, da se teško menja i izmeštanje pijace na drugoj lokaciji, iako postoji takve ideje da bi bilo problematično. Zato u ovom trenutku želimo da održimo pijac tamo gde jeste, ali da ljudi tamo kupuju i prodaju pod mnogo boljim uslovima. I već smo, kažem, uputili pismo Zavodu za zaštitu spomenika kulture iz Niša da govorimo o uslovima koji će nam oni nametnuti, o izgledu, o visini, o materijalu koji bi koristili, da to radimo u narednom periodu. Sad ovo pitanje ja prvi put čujem da vi to možete. Da li opština ima ingerencije za gradnju, opština, grad, za gradnju kablovske televizije, mislim na ovo naselje? Nemamo ingerencije, ali dajemo uslove kako mogu da koriste podzemnu infrastrukturu, da li mogu da prekopavaju ulice i ivičnjake, odnosno trotoare, da li mogu da postavljaju bandere. I mi smo jedno vreme bili dosta konzervativni i rigidni po tome, nametali smo samo kopanje i postavljanje podzemnih kablova, pa je tu došlo do zastoja da ljudi koji se bave razvojem ne samo ovih video signala, nego telekomunikacijne strukture uopšte i brzog interneta, da smo jednostavno sprečili razvoj, pa smo menjali malo odluke. Želeli smo da ne bude grad sa gore sa mrežom kablova, ali sa druge strane smo omogućili da se koriste stubovi javne rasvete za postavljanje infrastrukture i mislim da je u Pirot došli novi kablovski operateri i novi internet provajderi, što je itekako dobro ako hoćemo razvoj IT sektora. Znači, uvek, vidite, da. Uvek je sukob između izgleda grada, održivosti grada, gde neki ljudi kažu ne trebaju nam mreža kablova u vazduhu, i potrebe za razvojem grada, da vi omogućite ljudima koji se bave informatikom da imaju brži internet, tako da ljudi koji žele da gledaju 100 televizijskih kanala da imaju pristup tome. Dakle, uvek morate da pravite balans, to je smisao lokalne samouprave i uvek tu mogu da
pravim poređenja sa raznim drugim stvarima, i sa sportom, i sa hidrocentralama, da. I sa gradnjom. Kad ljudi čuju da ste vi gost, uvek stigne pitanje za autobusku stanicu. Autobuska stanica je tamo gde jeste neodrživa, to sam isto puno puta rekao, tražimo dobro rešenje, jedna od ideja je bila da to bude pored Pirotesa, gde niče sad onaj kompleks zapadni kej, jedna od ideja je bila da to bude preko puta Lukojlove pumpe na ulazu u grad, gde ćemo praviti veliki parking za pristup srednjovekovnoj tvrđavi. Mislim da smo najbliži ideji i razgovarat ćemo sa Putevima Srbije, jer to je njihovo zemljište, da kad se završi autoput, da nam lokaciju starog buvljaka, da tako kažem, pre ulaza u tunel Sarlah daju na korišćenje i da te čak i kućice koje su tu projektovali da nam ostave i da tu napravimo autobusku stanicu. Ali to je još uvek problem kome se nismo posvetili svom snagom, ali ga imamo na umu. Mislim da je to pravo rešenje, mesto starih buvljaka. Molijerova ulica. Molijerova ulica, odvajali smo novac za nju. Obećali ste da će biti asfaltirana, dva projekta, neispravna, u direkciji su rekli da projekti nisu ispravni, svi obećavaju, niko ne reaguje, kad padne kiša, stvori se velika bara. Nije tačno da svi obećavaju, niko ne reaguje, ono što smo mi obećavali, mi smo radili. Gabrijela Veljković. Dakle, prvo, deo te ulice smo asfaltirali u prošlosti, deo te ulice smo postavili sijalice, odnosno osvetljivi, deo ulice koji je ostao neasfaltiran, odvojili smo novac za asfaltiranje, sproveli javnu nabavku i kad smo trebali da uvedemo izvođača u posao, primetba je bila da je loše rešeno odvodnjavanje. Mi smo seli za sto i razgovarali sa ljudima koji su radili projektnu dokumentaciju da li je taj vaš način odvodnjavanja ispravan ili nije. Zaključili da nije. Ako treba da bušimo nasip Rogoz i da vodu koja bi u slučaju kiše bila na Molijerovoj ulici odvedemo u kanal Rogoz i da u trenutku kad je velika voda ta cev bude služila za povratak te vode u naselje Barije, onda bi uradili kontra stvar. I rekli smo pod ovim uslovima ipak nećemo raditi ulicu, poništili tender, radili novu projektnu dokumentaciju. Neša Zdravković, doktor koji živi tamo, nam je rekao da je postojala jedna kanalizaciona cev koja se koristila za odvođenje vode. Mi smo rekli ljudima iz vodovoda, ispitajte to, da li to tako postoji, da li to radi. Znači, mučili smo se oko te Molijerove ulice da nađemo adekvatno rešenje. Mislim da je sad nađeno adekvatno rešenje i tu ulicu ćemo asfaltirati. Ali postupak smo ponavljali i kao što vidite, nije tačno da niko ne reaguje. Neko ko stanuje u toj ulici, verovatno mu se čini to najveći problem, ne vidi da se ulica asfaltira i onda donosi zaključak da niko ne reaguje, a mi se u stvari mučimo već godinu dana da nađemo adekvatno rešenje. Dakle, voda koja se skuplja na toj ulici, gde je odvesti? Odvesti ulicu Kozdraškoj, koja je niska, da je odvedemo u kanal Rogoz i tako dalje. Postoji mnogo tehničkih rešenja, neću da ulazim u to, a znam, nije to moj posao, ali sticajem okolnosti znam, jer sam se ja nervirao, rekao sam, ljudi, raspisali smo tender, izabili izvođač radova, što ne radite? I onda sazvao sastanak projektanta, izvođača, nadzora, kad sam čuo za te probleme i kada smo vratili stvar na početak. I na kraju, da li su vas vaše saradnice obavestili da ima problema u Koštoru kada je u pitanju voda za piće? Da je tamo predsednik mesne zajednice dao jedne izjave da nije bilo tako, ljudi su nam donosili ovde peticije i tako dalje. Pa se ja smijem da napravite neku nezavisnu komisiju, da ode i raspita se malo. A ne znam da ima, ja sad vraćam... On priča da hloriše vodu... Da li je prvo Kostur u sistemu vodosnadevanja pod ingerencijom vodovoda? Pa to je njihova osnovna greška. Znači, naselja i mesne zajednice i sela ranije, koja nisu htjela da sarađuju sa vodovodom, su imali sobstvene vodovode i oni su odgovorni za kvalitet i ispravnost vode. Kada su počeli da gube kadrovske potencijale, kada su počela se smanjuju sela, ona sela koja su bila brža i pametnija i sprenija, ušla su u sistem vodosnabdevanja gradskog vodovoda i sva ta sela imaju garantovano kvalitetno vodosnabdevanje. Ako ljudi iz Kostura misle da možemo da im pomognemo, mi smo raspoloženi za to, jer snabdevanje kvalitetnom vodom je sigurno prioritet za sve nas, bez obzira čak i ako gradski vodovod ne gazduje. Nemamo odgovornost, ali hoćemo da pomognemo. Neka zakucaju na naša vrata, ne razumem što je dobro. Đorđe Stanković je pisao i
odgovarali su u ministarstvu i tako da dolaze ovde, radili su analize, voda je bila neispravna. Nemaju uopšte potrebe da dolaze ovde, rade analize i kucaju u ministarstvima. Znači, mi ćemo preko vodovoda platiti Zavod za javno zdravlje Pirot da uzme uzorke. Hoćete li primiti da dođe do vas? Hoću, zašto da ne. Svojim gradonačelniče, daću vam ovo pitanje. Hvala. Podelite vašim saradnicima, pa ukoliko nešto ne možete vi sve. Prvo, odgovorili ste na 1000 pitanja, kako to narod kaže, držite u glavi sve informacije što je dobro. Namučio sam vas, toplo je ovde. Hvala vam za ovaj iscrpan razgovor. Veliko interesovanje bilo. Danas ćemo oko 13 časa ovo postaviti na portal. Sutra u 9 ide kompletna emisija. Sva pitanja koja budu stigla tokom sutrašnje emisije mi ćemo vam proslediti. Sva pitanja koja budu stigla, pošto sam sad razumeo da ovo nije direktan nego odloženi razgovor, ja sam spreman da dodatno na njih odgovorim. Da, ja ću doći pa ćemo... Znači, slobodno, pitanja koje ljudi postave tokom emitovanja ovog razgovora, bilo da je to danas, kao što ste rekli, ili sutra, tokom u radio prenosu koje ljudi postave, možemo dodatno odgovoriti u jednom razgovoru sa vama ponovno. Kad idete na odmor? Nikad se ne znam. Ne, idem na odmor tamo nekde oko 10. augusta. Na zasluženi odmor. Dobro, nadam se da ćemo se do novembra, odnosno decembra meseca vidjeti jednom, a u decembra drugi put kada budete obeleženi. Vidjet ćemo se mi još mnogo puta. Ne, mislim ovako, mislim presing. Hvala što ste igrali na našem terenu, ja sam maksimalno zadovoljan načinom na koji ste prihvatili da svesrdno odgovarate na sve i eto razloga zbog čega Pirot ide napred. Na ovakav način je gradonačelnik da pa sat i po dva skoro odgovara. To ne može biti svak. Hvala lepo. Hvala puno i svako dobro.